dan, Mostar, pozdrav iz Tuzle. Mi smo tu danas došli, između ostaloga ja i moj kolega iz Tuzle, da damo podršku vašim legitimnim zahtjevima za pravednije društvo, za više socijalne i ekonomske pravde i da svi zajedno artikulišemo stavove koji se tiču svih građana i građanki Bosne i Hercegovine. Stoga, uz vas smo, sa vama smo i vi budite sa nama da, i svi zajedno ćemo raditi ka boljoj Bosni i Hercegovini. Ja ne bih da previše dužim, ovo je vaš skup, mi smo tu da vas podržimo i puno vas volimo i doćete i vi nama također. Sve najbolje.